Ja mislim da ćete vi iz dana u dan moći da vidite kako i koliko Srbija napreduje. Onoliko koliko se radujemo kilometrima autoputa, toliko se radujemo obnavljanju naše infrastrukture, rehabilitaciji i rekonstrukciji puteva. U narednoj godini sve godine koje dolaze bit će bolje. Ova godina je bila prelomna godina, rekao bih 2015. u kojoj smo mnogo dobrih i važnih stvari napravili, postavili smo temelje bolje ekonomije, bolje i zdravije Srbije. 2016. bit će bolje, ići ćemo preko 2% privrednog rasta, 2017. svakako preko 3% i posle toga više nikada nećemo ulaziti u recesiju. To je ono što smo uspeli zahvaljujući teškim merama. Ja, znate, oni koji misle da lakim merama i lakim rešenjima donose neki boljitak, ti se grdno varaju. Onaj ko misli da izađe na ispit, da ne pogleda ništa, nego da igra fudbal i košarku napolju, a da na ispitu dobije desetku, ne može. Ali onaj ko teško radi, onaj ko se muči, onaj ko se bori, taj će uvek dobro da prođe. Zato smo mi teškim merama i zato sam vam posebno zahvalan na vašem strpljenju, na vašoj trpeljivosti, uspeli da napravimo nove temelje moderne Srbije i polako, ali sigurno ćete da vidite mnogo više puteva, mnogo lepše vozove, mnogo više pruga, vidjet ćete veće penzije, veće plate, siguran sam da će privatni sektor da jača, ali vas molim da nam pomognete, da se angažujete, da radite još više, jer bez vašeg rada, bez našeg zajedničkog rada, nećemo moći i ne možemo da idemo napred. Svoju zemlju ćemo da čuvamo, mi smo nezavisna, suverena zemlja ponosnog naroda. Takvu politiku smo vodili, takvu politiku ćemo da vodimo. Za nas nema ničeg važnijeg od naše Srbije, ali Srbije koja će da bude mnogo bogatije, Srbije koja će da bude isprepletena dobrim putevima, Srbije koja će da bude isprepletena dobrim prugama, Srbije u kojoj će da bude mnogo fabrika i stranih i domaćih vlasnika. Takvu Srbiju hoćemo i zahvalan sam vam na svakoj podršci. Bez vaše podrške mi ništa ne bismo mogli da uradimo i da napravimo. Vi jeste naša snaga, zahvaljujući vama teške mere smo mogli da preduzmemo, a sad ćete polako, ali sigurno, iz dana u dan da viđate sve bolje rezultate.